13 epizoda kasnije, verovali ili ne, pre 3 dana 2019. godine smo počeli ovo putovanje. Znači, prošlo je više od godinu dana, a mi smo stigli da evo posljednje epizode. Da kažem da nisam imao vremena, lagao bih, imao sam vremena, ne na pretek, ali malo je manjkalo motivacije da izbacim ovo što pre. I mislim da je mnogo dobro, na kraju je ispalo to što nisam odmah izmontirao sve ove videe. Neki su možda bili malo dosadni, neki zanimljivi, negde je falilo možda detalja, negde je bilo previše ovoga, previše onoga, da li je bio previše fokus na put, na muziku, na nas, ko zna šta vi mislite o tome. U svakom slučaju, poenta, osim naravno da vam prenesemo kako je to sve izgledalo i da skrenemo pažnju jednostavno na jug Italije pre svega na kojem smo se fokusirali, ali ono najvažnije je bilo baš ono za nas, da imamo taj video materijal, neka uspomena, evo sada već godinu dana kasnije su skroz drugačiji utisci nego što su bili po povratku sa puta, naravno i onda su bili pozitivni, ali sad je to još više, još veća nostalgija, svi znamo, cela ova 2020, evo već je avgust, kao da se ništa nije dešavalo cele godine, da smo zatvoreni, nigde nismo išli. Tako da je ovo mnogo brzo proletelo i želja za ovako nečim je sve veća, nadamo se da ćemo što pre moći nešto tako da organizujemo. Ne bih puno da dužim tu neke update-ove što se tiče auta, planova za dalje i tako to. Što se Alfe tiče, stvarno ovo je bio počasni krug i to je to. Za ovakve puteve više neće ići. Što se tiče naših narednih putovanja, definitivno, znači želja za ovako nečim, za kampovanjem, za noćenjem u kolima, sva ta fleksibilnost, da trenutno je neki drugi auto tu, krajnja želja i ono, najbolja varijanta jeste da se napravi kamper kombi. To trenutno, mislim, želimo to, ali samo treba realizovati, tako da u narednih godinu dve će to biti, pa onda možemo očekivati još ko zna kakve sadržaje. U komentare možete pisati neke destinacije koje biste vi želeli i generalno utiske kako su vam se činili svi ovi snimci za neki naredni serijal, da jednostavno probamo to poboljšati. I treća stvar, da li bih menjao nešto oko ovog puta, oko same rute, evo sada da mi ponudite da idemo opet, išao bih sve isto. Znači, ništa ne bih izbacivao, sve je vredno. U svakom mjestu postoji neka lepa uspomena i sve bih to video opet. Osim naravno što bih dodao još neke destinacije, još malo okolo, još bih produžio put. Ovo je bilo dakle 15 dana, svi znate, nismo zašli u Rim. Milano smo jedva dotakli, tu je još Torino i generalno ceo sever nismo puno obilazili jer bliži nam je pa možemo nekom drugom prilikom, što će također da se desi. I pitali ste trošak, koliko je sve ovo koštalo? Nismo želeli uopšte da gledamo, spremili smo neki budžet koji smo znali da sigurno neće faliti. Okvirno je koštalo između 800 i 1200 eura. Sve ukupno, znači 15 dana za nas dvoje, a najveći deo svega toga su bile trajekt, karte i gorivo.
trajekti su bili, eto koliko sam govorio tamo, od 100 do 150 eura jedan, znači bilo ih je tri i gorivo je bilo, pa za 4500 km, to teško da je ispod 350 eura na više. Tako da definitivno najveći trošak su te dve stavke puta, ali ne postoji jednostavno agencija organizovana ruta autobus koji bi mogao da učini taj trošak jeftinijim. Naravno, jedino moguće ako bi celu ekipu učinilo više ljudi pa da se to izdeli na više, ali to je skroz neka druga priča i to nas ne zanima. Opet, mislim da je to skroz sve dobro i nije pretarano skupo srazmerno onome što smo videli, tako da definitivno ponoviti i još bolje obići i organizovati. Tako da eto, hvala na gledanju, nadam se da su i na vas preneti pozitivni utisci, komentarišite predloge, ideje i naravno možete i neke linkove i vaša putovanja da pogledamo i razmenimo iskustvo.